Dobar dan svima, moje ime je Mila Rosić. Ja sam iz udruženja koje se zove 20 stolicima iz Torice. To je jedan mali lokalni biznis iz Zemuna. Mi se bavimo reparacijom i restauracijom starog drvenog nameštaja i mi smo, kako bih ja uvek volila to da, mislim, kako uvek to kažem, samouke majstorice. E sad ovako, šta samouke majstorice rade? Odnosno, koji mi problem imamo koje smo prepoznale kao veliki problem? Srbija ima jako malo pokrivenost šumskom regijom na Balkanu. Industrija nameštaja je najveći potrošač drveta u Srbiji i u svetu i samim tim veliki zagađivač. Znači, to je jedan veliki reciklažni problem i problem očuvanja životne sredine s kojim se mi susrećemo svaki dan. Znači, obzirom da nemamo, nemamo reciklažni sistem rešen, znači nemamo prosto gde taj nameštaj da odlažemo. On je svuda oko nas, mi ga bacamo napolje, on završa na divnim deponijima, truli itd. itd. Ono što mi radimo, uzimamo te sirovine i prosto od njih pravimo nov nameštaj. Jako je bitno da razmišljamo zeleno. Znači, jako je bitno da se edukujemo u tom smislu. Kome se mi obraćamo? Znači, obzirom da smo mi samouke majstorice, a ovaj zanat nije dostupan ženama, mi želimo da prenesemo znanje koje su mi same naučili drugim ženama. Jer su, naravno, majstorice jednako vredne i radne kao majstori. Tako da, šta je ono što mi nudimo? Znači, konkretno, radionice u prostoru, našem radnom prostoru Zemunu, u trajanju od 4 meseca, recimo svakog vikenda, gde bi sve učesnice dobile svu moguću potrebnu edukaciju o ovom zanatu, znači kako da repariraju, restauriraju, recikliraju stari drveni nameštaj. Zašto smo mi kao kompetentne za to? Zato što postojimo već 1-2 godine na tržištu i jako nam je bitno to socijalno preduzetništvo, znači ono što smo mi same naučili da širimo dalje. Znači, već smo imali dosta iskustva u prenosu znanja. Ono što je naravno potrebno da bi ovaj projekat bio održiv jeste budžet. Budžet nam je naravno potreban da bi sve ovo moglo da funkcioniše u smislu moramo da isplatimo radni prostor, moramo da uložimo u sirovine, moramo marketinški sve to da pokrijemo, da pokažemo kako su majstorice radne i vredne i moramo da prosto budemo svesni zašto je ovo značajno za duže staze. Majstorice su za sada nas 3, ovo sam već objasnila, znači, zašto nam je potrebno novac. Želim da naglasim da smo već deo nekog drugog projekta, gde nam je u budžetu planiran websajt i jedna online platforma. Tako da bi ovo ubacile u to, pa bi onda mogle da nastavimo sa edukacijom na jednom većem nivou. Zašto je bitno? Znači, bitno je to prenos znanja drugim ženama, kojima ovo znanje nije dostupno, znači da se ekonomski osnažimo i pokažemo da mi to možemo i formiranje jednog autonomnog ženskog prostora gde će sve učesnice, znači, moći sebe negde kreativno da izraze i kao recimo finalni jedan završetak projekta cilj nam je da napravimo jednu integralnu izložbu, znači svih onih predmeta na kojima smo radile za ta 4 meseca. Bitno je takođe da edukujemo, širimo edukaciju o značaju reciklaže. Moramo da budemo svesni, znači ako smo recimo svesni o tome da se hranimo zdravo, da razmišljamo zeleno, moramo da budemo svesni o tome šta su ti predmeti koji nas svakodnevno okružuju. Znači da vrtimo taj točak reciklaže iznova i iznova. Ovo su recimo naši proizvodi, ono što smo do sada radile, neki od primjera šta bismo mogli da radimo sa budućim majstoricama i otprilike to bi bilo to od mene. Hvala vam.